najbolji citrusni parfem za početnike. Šta je početnik? Početnik je neko ko ima par parfema u svojoj kolekciji, nije umirisao na brda hiljade parfema, pogotovo ne onih niš teških parfema, i želi i voli lagano, citrusno, sveže, da se lepo osjeća i da dobije koji kompliment. Po meni, što se tiče citrusnog dela parfema za početnike, Versace Eros Energy je nešto najbolje što možete da kupite za taj novac. Možda ga testiraš na dekantere.com u vidu dekanata. Dekantere.com je jedan od najboljih sajtova za dekante parfema. Miriše, znači pravac Creed Aventus parfema, da, ali više citrusni i nekako drugačije, voćkasti u odnosu na Creed Aventus, tako da ljudi, pišite mi vaše mišljenje kada kažem to parfem za početnike i šta je vama tu bitno. Šta vi mislite o tom, da kažem, trendu kada neko tek ulazi u svet parfema i želi da izabere prvi, drugi ili peti parfem? Da li je ovo dobar izbor za njega? Inače, na mojoj koži prebaci uvek 6 sati i radi po ovom oblačnom i po sunčanom vremenu bez ikakvih problema. I da, donosi komplimente, verujte mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 komada i zaprati me svuda. Ćao.